Čačak kolo. Ovo kolo je najrasprostranjenije, u stvari jedno od najrasprostranjenijih, s tim što se u svakom kraju gde je živeo srpski narod igra drugačije. Ja ću danas da vam pokažem osnovu za Čačak i ona se igra u 10 taktova. Imamo 2 obična koraka u desno i 3 poskoka. Kako to izgleda? Imamo 1, 2, drugi 2, poskok, poskok, poskok. Ajmo zajedno. 3 i 1, 2, drugi 2, poskok, poskok, poskok. Ajmo još jednom. 3 i 1, 2, drugi 2, poskok, poskok, poskok. Na stranici www.naučikolo.com od septembra 2024. godine imaćete kurseve gde je zastupljeno Čačak kolo po svim oblastima. Ajmo zajedno u desnu stranu. 2, 3 poskoka i u levu stranu 1 i 2 poskoka. Kako to izgleda? Samo gledajte. Imamo 1, 2, drugi 2, treći 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2. Ajmo zajedno. 3 i prvi 2, drugi 2, treći 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2. I imamo još jedan korak u levu stranu, običan i jedan poskok, 1, 2, poskok. Ajmo da probamo ceo korak. Samo gledajte. Prvi 2, drugi 2, treći 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2. Ajmo zajedno. 3 i prvi 2, drugi 2, poskok, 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 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2. Ajmo zajedno još jednom. 3 i prvi 2, drugi 2, poskok, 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 6, 2, poskok, poskok, 9, 2, poskok. I ajmo još jednom, ceo korak 3 i prvi 2, drugi 2, poskok, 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 6, 2, poskok, poskok, 9, 2, poskok. Komentarišite koje biste kolo naredno želeli i pretplatite se na naš kanal. Posetite naš sajt www.naučikolo.com od septembra 2024. godine za još ovakvih videa.